Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo pasulj prebranac. Idemo! Prvo što radimo, uradit ćemo pripremu za prebranac. Pasulj prvo operite, proberite, ako ima neki pokvaren pasulj, otklonite i opet ga operite i nalivamo sa hladnom vodom i ostavljamo da odstoji preko noći jer ćemo ga kuvati sutradan. Sada nalivamo vodu i ostavljamo pasulj da nam odstoji preko noći. I evo, pasulj nam je odstojao preko noći, sada nosim da ga procedim od ove vode da je stajao, da ga operem, nalijem sa drugom vodom i krećemo sa kuvanjem. Evo, naš pasulj je pripremljen za kuvanje. Prvo što radimo, ovu ćemo prvu vodu da pustimo da proključa. Kada proključa, kuvat ćemo ga 5 minuta i onda nosimo da ga procedimo, tu prvu vodu da bacimo. I evo, pasulj se kuvao 5 minuta od momenta kada je prokuvao i sada nosim da ga procedim i da nalijem drugu vodu. Evo, pasulj sam pripremila sada za kuvanje, znači onu prvu vodu smo prosuli, oprali ga i nalili sa vrućom vodom da ne prekidamo proces kuvanja. Sada što je bitno kada stavite pasulj da se kuva, da pasulj bude kuvan i mekan, ali da se zrno ne raspadne. To sada sve zavisi i do pasulja, koliko ćete ga kuvati, ali vi vodite računa i gledajte, pipnite pasulj, ako je mekan, znači jel idemo i dalje ga stavljamo posle u rernu. Sada pasulj kuvamo, vodit ćemo računa, videti i ja ću vam pokazati kada bude pasulj bio kuvan i reći koliko sam ga ja kuvala i pokazati kako da vam ostane u zrnu da se ne raspadne. I evo, posle 40 minuta kuvanja, kako izgleda pasulj, ja sam ga kuvala u ekspres loncu. Evo vidite kako treba da bude, mekan, a da se nije raskuvao, da celo ostane zrno, jer dodatno posle ide i u rernu. Sad idemo dalje da pripremamo šta nam treba za pasulj. Sada sledeće što radim, iseckat ću crni luk i prazi luk. Ovde imam ukupno 800 grama crnog luka i 2 struka prazi luka, to je kilogram ukupno. Crni luk sečem ovako na rebarca, a prazi luk ću seći na kružiće. Bitno je da stavite dosta crnog luka, nećete pogrešiti ako stavite koju glavicu više. Znači na 700 grama pasulja ja stavljam kilogram crnog luka. Slobodno stavite, ali nemojte ni preterivati sada u crnom luku i prazi luku. Sada ću ovo iseckati, pa nastavljamo onda dalje, idemo da ga pržimo. I sad kad sam iseckala crni luk i prazi luk, stavit ću 300 ml ulja u tiganj i stavit ću luk i prazi luk da se to zajedno sve prži. Ulje, znači masnoće mora da ima dovoljno, jer prebranac i traži da bude mastan. I sada ćemo to sve zajedno propržiti dok ne omekša. I kada sam propržila luk, crni luk i prazi luk, kad je omekšao, sada ću sitno iseckati 2 čena belog luka. Sada dodajem sitno iseckan beli luk i sada ću začiniti. Dodat ću malu kašičicu soli, dodajem crvenu slatku mlevenu papriku, 2 kašikice, dodat ću suvi začin, isto 2 kašikice, bibera, njega dodate po ukusu i dodajem 2 lovorova lista. To sve sada promešam i pržim još jedno 3 do 4 minuta. Evo, pasulj sam preručila u jednu keramičku posudu. Vodu u kojoj se kuvao pasulj sam sačuvala da možemo da ga prelivamo i sada ćemo odozgo da sipamo dinstani luk i prazi luk. Sada ću luk i pasulj promešati. Rernu uključite na 250 stepeni da se greje. Polako ovo samo promešamo
i sada dodajemo vodu da se kuvao pasulj. Prelivamo odozgo. Kada budem opet promešala sa ovom vodom, probat ću da li treba da se doda još začina, da doteramo ukus. Sada ću opet malo to promešati. Bitna je ova voda da ne ostane pasulj suv. Još jednu kutlaču ću dodati i sada ću da promešam i da probam ukus, da vidim da li treba dodati još začina. I evo, ja sam sada probala, dodala sam još začina, još malo soli, jer voda koju sam sipala je malo razredila ukus. I sada odozgo prelivam sa 50 ml ulja i nosim u zagrejanu rernu na 250 stepeni 30 minuta da se zapeče. I evo, naš prebranac je gotov, pekao se u rerni 30 minuta i sada ćemo ga poslužiti. I sad ćemo sipati naš pasulj prebranac. Vidite kako je sočan i mekan, nije ostao suv pasulj. Ovo je jedno prelepo staro jelo. Pasulj pripremljen na ovakav način sa dosta luka je zaista preukusan. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovaj pasulj prebranac. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo ribu sa povrćem za pečenu u rerni. Idemo! Prvo što ćemo raditi, kilogram krompira iseći ćemo na debljinu otprilike 5 mm, zato što ćemo ga prvo pržiti pa kasnije ide u rernu. Sljedeće što radimo, u tiganj sipamo malo ulja, jedno 3 do 4 supene kašike i sačekat ćemo da se ugreje. Kada se ulje ugrelo, jedan deo krompira ćemo staviti da se prži. Kada smo ovako stavili krompir, pržit ćemo ga dok ne uhvati koricu, znači delimično da bude pečen i zato ga pečemo iz 2 puta. I evo, posle par minuta prženja, kada ovako krompir uhvatio koricu, okrećemo i drugu stranu i propržimo još samo 3 do 4 minuta. I ovako delimično propržen krompir izvadit ću i staviti na dno vatrostalne činije. I kada smo ovako poređali dole krompir, sada stavljamo da se prži druga tura krompira. Dok nam se krompir prži, za to vreme iseckat ću 2 glavice crvenog luka, ovako na tanke šnitice. I evo, kada smo propržili i drugu turu krompira, i nju ćemo staviti u vatrostalnu činiju. Poređat ćemo dole po dnu. I kada smo poređali krompir, sada ćemo propržiti na istom tom ulju 2 crvene glavice luka. I dok nam se luk prži, 500 g šampinjona iseći ćemo na listiće. I kada je luk ovako omekšao, sada ćemo njega poređati preko krompira. I kad smo poređali ovako lepo luk preko krompira, sada u isti tiganj sipamo 2 supene kašike ulja i propržimo šampinjone. Šampinjone pržimo dok ne omekšaju i dok sva tečnost ne ispari iz njih. I evo, kad su šampinjoni omekšali i suvišna tečnost je isparila iz njih, sada ćemo začiniti. Uzet ću malo soli i začinit ću ovde luk i krompir i malo bibera na šampinjone i malo bibera na luk i krompir. I sada ćemo
šampinjone da preručimo preko luka i krompira. I sad odozgo stavljamo pržene šampinjone. Sljedeće što radimo, filete smuđa. Vi možete koristiti bilo koju ribu volite, da li morsku, da li rečnu, i seći ću na ovako komade. Sad opet u ovaj tiganj gde smo sve prethodno pržili, sipamo malo ulja, rasporedim svuda i ribu okrećemo, kožu prvo nju pečemo sa donje strane. Zapeći ćemo jedno samo 2 do 3 minuta da se uhvati korica, pa ćemo krenuti na drugu stranu. I evo, posle par minuta okrećemo ribu na drugu stranu i za to vreme dok malo propržimo ribu i sa ove strane jedno 2 minuta, uključimo rernu da se greje na 200 stepeni. I kada smo propržili ribu, poređat ćemo je preko povrća. Ribe sa ovim povrćem je izuzetna u kremastom sosu. Riba je sočna i mekana i da